Vi ste uvek tu za nas, ali mi smo tu uvek za vas. I mi smo pokazali neku inicijativu, vi ste to prepoznali i pretpostavljam da se to vodilo da dobijemo ovu zahvalnicu. Kod nas ovde u gradu Užicu se nalazi server za prikupljanje informacija kada je u pitanju oblast socijalne zaštite za 15 jedinica lokalne samouprave. Mi smo uputili zahtjeve i želili smo da upravo taj server bude ovde u prostorijama našeg grada i uvek ćemo se naći, kao što ste vi nama podrška i saradnik, mi ćemo takođe se truditi da u svakom mogućem trenutku ono što je do grada Užica da bude tu za vas. Nadam se da u godinama koje dolaze da ćemo imati što manje korisnika, da ćemo se baviti više nekom proširenju postojećih usluga, ali naravno uvek i da pričamo o nekim dobrim iskustvima, primerima dobre prakse.